dobro, prošlo je dosta godina. Stvarno ne bih da se naplačimo ni po Fortnite, ni po ostalim stranjima, jednostavno više nije išlo, odlučili smo nastavimo drugačije. Kao što vidite, svi smo ostali prijatelji i verni sceni i to je ono što je bitno. A sve ostali, samo ostali oni pozerizat, znaš, kao svira na desnu leci ili puši kurac da bi izdao disk za Miner, to brate ostavite za grad i ostale seljake. Jer nisu jebeno biti! Hvala vam što ste došli večeras. Zaista sam zahvalan. To što više ne jedna od pesma Wedding Fira nije bitno. I onako sam samo svirao dve žice, sta jedno. Drugo kad promašam. Pa jesi baseo misije, evo. Sviđi u pit! Ne, ja sam previše stazio. Sad sam postao pozor inženjer, radimo neko da ja zajedno na korporaciji. E tako to. Hvala i momcima iz Full Size of Neuda. Hvala svima, jednostavno što ste došli. Zbog vas postojim. Hvala vam! Hvala Toma Raj iz Slayera.